Poštovani gledalci, u galeriji Želimira Krstića i posljednjih dana, ali i prethodnih meseci, kao i svih prethodnih godina, mnogo posla. Postavke nove su u pripremi, neke nove izložbe, ali nadležni u galeriji će i narednih dana imati, da kažemo, veći obim angažovanja, s obzirom da su i zvanično dobili, da kažemo, proširenje prostora, ako možemo to tako da podvedemo ovoj temi. Danas razgovaramo sa direktorkom galerije Radmilom Vlatković. Radmila, na veliko zadovoljstvo mora se priznati, ova vrata iza vas su negde odškrinuta, vidi se. Naši gledalci znaju kroz priče koje smo emitovali kako je do sada izgledao depo, zaista jedan mali prostor, ali sada ćete dobiti, da kažemo, i veći prostor ne samo za depo, već i za postavke koje će biti u nekom narednom periodu. Svakako, ja mislim da sam zaista možda i dosadila ljudima sa svakom pričom koliko mi zaista nismo imali optimalne uslove za smeštaj slika, za smeštaj izložbi koje nam stižu, jer to je bilo zaista nemoguće i raditi u takvim uslovima. I konačno smo dobili saglasnost lokalne samouprave, na čemu im se ja zaista zahvaljujem, jer to je veliki pomak za delatnost galerije uopšte, za sam grad uopšte, a to je ono najvažnije, svi smo mi u funkciji svega toga. I nadam se da ćemo pružiti traženi kvalitet koji u narednom periodu. U ovom momentu mi ovaj prostor koristimo kao depo, ali svakako treba razmisliti kako sada iskoristiti tih nekih 40 kvadrata, a da to opet bude funkcionalno, da bude opet fond zaštićen, što nam je najvažnije, i da izložbe koje dolaze ne budu oštećene, da se ne desi ništa neželjeno. I upravo iz tih razloga sada razmišljamo kako ćemo sve to osmisliti i nadam se da naredni period će upravo to i razrešiti. U kolikom prostoru je do sada, da kažemo, su boravila dela koje imate u svom vlasništvu? Pa ja ne mogu da odredim tu kvadraturu, ali to je, da kažem, ovako u prečniku 5 metara na metar. Eto, to je bio prostor sa kojim smo mi raspolagali i gde smo uglavljivali prispele izložbe, a sam fond nam je u nekim nivoima na policama, a to je u još malo 300 slika, 3 legata, i to zaista moramo profesionalno odraditi na osnovu zakona o kulturnim dobrima, na osnovu svih muzoloških principa. To je na nama da sada razradimo ovu temu kako će. Naravno, sve će to biti u sklopu generalnog urbanističkog plana samog objekta, doma vojske. Mi očekujemo još neku pomoć, očekujemo, planirano je da dobijemo i magacinski prostor u podrumskim prostorima ukoliko se razreši vlaga i sve oni problemi koje postoje u ovom prostoru, ali ako i dobijemo magacinski prostor, to će biti zaista savršeno. I sada vam, da kažem, ovaj prostor koji je, da kažemo, privremeno uređen, sređen i čist je, što je najbitnije, mnogo pomaže, u stvari. Imate prostora za, da kažemo, pripremu novih izložbi, je li tako? Tačno je. U tom prostoru, evo, već 2 meseca mi smo pripremali dečji likovni salon, bila je tu izložba iz Pariza. Stižu nam izložbe mnogo ranije nego što je termin, upravo koristimo neke prevoze i zato je jako bitno da imamo prostor gde to da razrešimo, da opet u tom prostoru vršimo tehničku pripremu, da to ne bude u izložbenom prostoru. Tako da zaista je velika razlika. Napravili smo montažni pregradni zid, stavili trakaste zavese da to malo deluje, a imamo opet ideje da u toku leta u tom prostoru, ako ga raščistimo kako treba, da napravimo i neke dečje radionice ili nešto, da osmislimo da taj prostor bude opet u nekoj funkciji, i nadam se da će na zadovoljstvo publike koja nam dolazi, koja je sve brojnija i veća, zaista smo zadovoljni kako teku stvari. Naravno, mi ćemo pratiti kako, da kažemo, ovaj prostor dobija svoju punu namenu i kako bude sređivan tokom vremena. Pretpostavljam da će to zavisiti negde i od priliva sredstava i od generalno samog uređenja doma vojske, s obzirom da je to negde u planu lokalne samouprave da
da postojeći objekat dobije novo ruho i da bude saniran na pravi način. Pa svakako, deo smo tog generalnog plana u sklopu projektne dokumentacije i to je najbitnije da će nas sagledati. Sad svakako su potrebna novčana sredstva i mnogo toga, ali polako, ipak je ovo tračak nade da ćemo ipak biti sagledani. Letnji meseci su period koji, da kažemo, nosi nove obaveze, je li tako? Mada vi imate plan i program koji je usvojen, je li tako? Da, dinamika se ne menja. Šta je ono što nas očekuje narednih meseci? Ako se ne varam, dobit ćete još jedan legat? Da, pa eto, čini mi se da je ta neka pozitivna klima koja je ovde u galeriji nekako uslovila da počnu ljudi da razmišljaju i poklanjaju slike galeriji i stvara se jedan vrlo zavidan fond koji će možda nekada prerasti u neki muzej savremene umetnosti, što bi ja iskreno volela i mislim da imamo sve uslove za tako nešto. Ovog leta će se desiti, tačnije 25. juna, Slobodan Sotirov, koji je Piroćanac, slikar koji je živeo i radio u Beogradu, u Švajcarskoj na strani, nažalost preminuo. Njegova porodica poklanja galeriji legat od 10 slika. Mi ćemo na otvaranju izložbe potpisati ovaj ugovor o poklonu i svakako prihvatiti sve uslove o čuvanju ovog legata, o njegovom izlaganju, i publika će imati prilike pored izložbe od 25. juna do 15. jula imaće prilike da vidi i koje su to slike iz legata. Opet dolazi nam u goste Anita Krstić, to je ćerka Čedomira Krstića, čiji naziv je galerija prihvatila i u fondu imamo 10 slika. Ona je bila iznenađena kada smo rekli da su te slike izložene, da su zaista na uvid javnosti. Ona je to poklonila negde 2002. godine, ali je mislila da to je sastavni deo depoa i tako dalje. I ovog puta će doći, bit će gost grada, da pogleda kako se čuva legat, kako izgledaju slike. Imamo obećanje da ćemo dobiti možda još neku sliku iz njegove arhive, i što bi nam bilo posebno drago. Opet u pripremi je jedna velika izložba Čedomira Krstića u saradnji sa Galerijom Arte iz Beograda. Izložba retrospektivna bit će najpre u Beogradu, a iza toga imaće prilike Piro da vidi celokupan njegov opus i nadam se posle toga opet neki poklon. Hvala vam, Radmila, na ovom razgovoru. Nećemo najavljivati previše unapred, ali napomenuli ste ti tri ključne, čini mi se, stvari koje su vezane za postavke i za izložbe koje nas očekuju, a naravno mi i dalje pomno pratimo sve ono što ova ustanova kulture radi. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, priča o galeriji se, da kažemo, nastavlja, sada, da kažemo, i dodatni prostor. Verujemo da će on biti i tokom leta opremljen i da će, kao što je Radmila Vratković napomenula, biti tu i deci, biti nekih zanimljivih radionica. Treba ovaj prostor na pravi način, da kažemo, približiti, ovoga puta najmlađima, s obzirom da na njima svet ostaje.